Slažem se u potpunosti. Luka Ravina. Ovo je borba do 67 kilograma. Momci koje ćete vidjeti su profesionalni borci. Luka je visok 1,83 m, 27 pobjeda i 10 poraza. Jedan veliki aplauz za borca iz Hrvatske, Luku Ravinu. Njegov protivnik u plavom uglu dolazi nam iz Ronin Karnić tima također, inače iz Turske. I on je došao da živi u Novi Sad i tu je već neko vrijeme, trenira kod Miše u Ronin Karnić džimu. Njegovo ime je Volkan Dogan. Volkan Dogan je visok 1,79 m. Ima 14 pobjeda i 10 poraza. Kao što rekao, i on je postao kao i Olivier naš Novosađanin. I bori se za Ronin Karnić. Aplauz za obojicu, i za Luku Rukavinu, i za Volkana Dogana. Medio Aleksandar Milošević, koga ćemo imati prilike da gledamo i večeras, ali vidjet ćemo u ovom večerašnjem meču da li će to biti Luka Ravina ili Volkan Dogan, momak koji dolazi iz Turske, trenira u Ronin Karnić team. Kategorija do 67 kg, velika kategorija. Kategorija do 67 kg. Ove borbe će biti 3 puta 3 minuta. Svaka od ovih narednih borbi, a imat ćemo zaista prilike da gledamo fantastične borce. Zaista, ja bih slobodno ću reći glasu. U uglu vidimo i trenera Mišu Bačulova, i kao što ste čuli, čoveka koji je zaslužan za sve ovo što vidimo večeras. U hali je inače postavljena kutija za humanitarnu pomoć, da podsjetimo i naše gledaoce koji su se sada uključili, i radi se o humanitarnoj reviji za žene, jer su žene zakon, kako i sama humanitarna revija kaže. Podrška je namenjena samohranim majkama sa decom sa invaliditetom u organizaciji Srpske asocijacije tajlandskog boksa. Sada se trenutno nalazimo kod borbe broj 2. Na ukupnom fight cardu imamo 7 borbi, imat ćemo prilike da gledamo i borce koji dolaze iz kickboksa, boksa, i one koji su trenirali Muay Thai, i kao što ste imali prilike da vidite u onom uvodnom delu, Olivier Ross, koji inače dolazi iz Kanade, a trenira u Ronin Karnić timu. On nam je izveo upravo taj ples tradicionalni sa Tajlanda, i on je imao prilike da trenira tamo, tako da evo večeras imamo pravu prezentaciju tog Muay Thai-a, koji ćemo nadam se gledati
i u narednim nekim, na narednim revijama češće. Češće. Dakle, još jedan sport koji prati Arena Fight i koji podržava posebno nacionalna takmičenja. Sad možemo slobodno da kažemo da imamo sve sportove u ovoj našoj kući. I ovaj način da ljudi kojima ćemo približiti ovaj sport da počne da se bave i na kraju da se takmiče, ima dosta zanimljive stvari, neobični za nas. Evo prilike da uđemo u taj svet istoka što se tiče osjećaja za borbu, obećala sam gledaocima dobre borbe i sigurna sam da ćete imati prilike i da vide večeras. Svi ovi ljudi sa ovog fight karda zaista su vredni pažnje i ovo su sve ljudi koji su zaista mnogo radili u svojim salama i sigurna sam da će borbe biti dobre. Ja ne poznajem ovo tako dobro, svakako će što pomoći, ali ono što se ocenite su dobri udarci i dobri potezi. Tako je, to sam sigurna da odlično znate. Evo sada vidimo malo tradicionalnog tog tajlandskog plesa. Čak prvi put dolazi ovako. Prvi put sam ovako pozadini čuvamo tradicionalnu tajlandsku muziku kojom će svaki takmičar zapravo pre početka meča izvesti, da tako kažemo, ovaj ples, odnosno ritual. Tako je, borba počinje za koji trenutak? Da kažem, naški, vreme da se borimo. Vreme je da se borimo. U ringu je sudija Zoran Šimurina. Jedan od naših najboljih sudija u Vakovu sa ovih prostora. Prva runda. Volkan Dogan, 67 kg. I Luka Ravina, Spartak. Tako je, Luka Ravina je sa plavim rukavicama, Volkan Dogan crvene rukavice. Pa malo opipavanja terena na samom početku i sjajan puškik Luke Ravine. Lepo je skivirao sad ovu nogu, ali malo i rizično. Volkan Dogan i lepo pogađa levim pa desnim krošeom. Dobar puškik. Sada vidimo i sjajne low kickove na obe strane, potom pokušaj middle kicka koji ide preko garda. Još jedan sada Volkana Dogana. Sjajan high kick sada. Odlično. Dobar low kick kojim je maltene počistio Luku Ravinu. Odlični krošej. Odlični krošej Volkana Dogana. Sada pokušaj high kicka. Još jedan high kick preko rukavica. Dobar low kick Luke Ravine, ali to seče odma Volkan Dogan. Sada pokušaj push kicka, dobar low kick
Volkana Dogana. Dobar low kick, dva za redom Luke Ravine. Pogađa sada po sredini Dogan. Spinning back fist. Dogan je aktivni, precizni, sada je više udaraca konkretni. Ravina pojedinačno, ali precizno. Dobar lakat sada Luke Ravine. Evo poziva ga Volkan da ponovi to. Dobar spinning back fist sada Volkana Dogana, još jedan push kick. Sada je borba već mnogo oštrija nego na samom početku. Čini mi se da je ovde bilo i koleno, nismo imali prilike lepo da vidimo iz ovog ugla, ali gotovo sam sigurna. Ovde je bio i middle kick koji se završio preko garda. Čini mi se sada i push kick Luke Ravine. Evo i kraj prve runde. Dobra prva runda, nešto aktivniji Volkan Dogan. Da, aktivniji i konkretniji. Čini mi se fizički poprilično jači. Volkan Dogan inače ima zaista razorne udarce, veoma je snažan i ovo, čini mi se da ovo nije njegovo najsnažnije izdanje koje smo imali prilike da vidimo, ali mislim da će ovaj tempo možda i da se pojača sada u drugoj i trećoj rundi, ali za sada sjajno. Sasvim sigurno taktički je tako krenuo godinu, ovako više nivo tempa, da on kraj je bio najveći. Evo sjajni high kickovi Luke Ravine, samo svaki je završio u rukavice, u gard, međutim to ume da nanosi dosta štete, znamo koliko su snažni ti high kickovi, koliko mogu da nanesu štetu pa i na sam gard. Inače, Luka Ravina trenirao je kickboks kod Vanje Rehaka, 4 godine trenera Vanje iz Zagreba, a ovo mu je tek treći meč u Muay Thaiju. Dobro koleno sada Volkana Dogana. Ja vidimo i malo štete sada ovde na levoj strani Luke Ravine. Dobar middle kick sada, evo ponavlja to i Volkan Dogan. Dobra leva ruka sada. Pogađa desnom. Evo pokušava spinning back fist. Evo jednog lakta, pa potom koleno. Lepo pogađa sada levom rukom, aktivirao je tu levu ruku i evo sada je napravio jednu seriju, sjajnu seriju Luka Ravina. A ovde predi kada on pusti taj levi, kako protivnik krene na njega, jednostavno samo pusti i mora da naleti. A tako je situacija. Dobar push kick sada. Odlično, odlično to radi sada Luka Ravina, malo je aktivniji nego ovu prethodnu rundu, ali evo, konačno se aktivirala i ta leva strana. Dobro koleno ovde. A ovde će sudija da razvoji. Pogađa desnom odmah Volkan Dogan. Ovde je sad i prisutan malo i umor. 50 sekundi ima do kraja druge runde. Pogađa lepo sada levom Luka Ravina. Evo pokušaj lakta. Low kick Volkana Dogana.
pa potom puškik, nešto sad slabim intenzitetom. Mislim da je pao sa tempom poprično, morio sam, teško diše. Sudija zorno pominje za udaranje u potiljak. Evo kolena. Ova noga dobro je što nije prošla. Jer bi ovo zaista bilo snažno i opasno po Volkana Dogana. Kraj druge runde. Luka Ravina definitivno sada mnogo aktivniji u ovoj drugoj rundi. Imali smo sjajne akcije. Nadam se da ćemo videti i highlights ove druge runde. Ali definitivno obojica su pokazali jedan vrhunski meč u ove prve dve runde. Jedno čekam da vidim treću. Evo da vidimo sada i te highlights koje sam najavila. Evo ovde je bilo tog malo ne tako dobrog povlačenja koje je iskoristio Volkan Dogan, ali da, bilo je sve negde kroz gard. Ono što je dobro, videli smo i par čistih ovih high kickova koji su prošli, malo je spasio gard ovde par puta situaciju. Evo ga, još jedan high kick. Evo dobar jedan sada, odličan levi aperkat, školski aperkat, sjajno. Mnogo bolji u drugoj rundi, tako je. Ja bih isto rekla da je druga runda bila ubedljivija za Luku Ravinu. Hajde da sačekamo treću rundu. Jedva čekam da vidim šta nosi treća runda. Ovde vidim opet Dogana koji kreće napred i koji drži centar. Dogan je jedini način da dobije u borbu da napada, ali da je čista meta. Dobri sada low kickovi. Odličan push kick. Evo pokušao je sada levom, ali pogađa sada desno po sredini, potom levi kroše ovde sada u uglu. Volkan Dogan, da vidimo da li će ovde biti još neke akcije. Ne, ovo je otišlo previše nisko. Da, povratio se. Odličan sada high kick. Dobar push kick Volkana Dogana. Odlično koleno, čini mi se. Sada je bilo dobro koleno. Dobri razorni low kickovi, definitivno. Dobar high kick sada Luke Ravine. Dobar sada, dobar middle kick sada. Lepo je pogodio to Volkan Dogan. Evo i kolena odma nakon one serije. Ovde će biti malo spašavanja od strane sudije Zorana Šimurine. Intenzivira se borba u uglu. Ovaj klinč je drugačiji u Muay Thaiju. Ovde će biti odbrojanje. Ali odlučuje da nastavi. E, sada je Luka odlučio da napravi pritisak, sad je dobar middle sada i pogađa po sredini tom levom rukom u pokušaj. Čini mi se spinning back fista, kraj treće runde.
tako je, prednost uvek sudijama. Mi volimo da prokomentarišemo iz ovog našeg komentatorskog ugla, ali ajde vidimo i highlights ove treće runde. Bilo je zanimljivih momenata i sa jedne i sa druge strane. Nisam sigurna, možda bih dala blagu prednost Luki Ravini zbog ove druge runde, najviše utisaka ostavila na mene. Tako je i brojanje, tako da, ali opet da ostavimo sud sudijama. Moramo da damo glas. Sačekat ćemo finalnu odluku, ali zaista dobra borba. Pružili su nam zaista interesantnu i dobru borbu i jedno čekam da vidim ko je pobednik. Nemamo prilike toliko često da vidimo taj pravi Muay Thai na našim prostorima, ali eto, nadam se da ćemo u budućnosti imati prilike da vidimo, jer kao što vidite, ovaj sport zaista može da nam pruži mnogo toga i ja evo trenutno uživam. Uživam u ovim borbama. Mislim da ću učeni u to, pa znam da nisam učeni. Ali mislim da to neće biti problem. Ono što mi se veoma dopalo na samom početku je ova borba devojčica na samom početku, ali nešto kasnije ćemo pričati o tome. Tako je, Luka Ravina je pobednik u ovom meču, meču broj 2. Bili smo u pravu, sjajno. Zaista sjajno, lep nastup. Ajde kažem, ona prva runda je bila malo kritična, ali sjajno. Sve u svemu čestitke i jednom i drugom momku. A sada će biti uručen i pehar. Malo fotografisanja za sam kraj i za uspomenu. Sada čuli ste i sekretar asocijacije će dodeliti pehar.